ni govora da smo ih pocenili. Jedino što smo mi u tom paklenom ritmu koji će trajati još 3 nedelje i jednostavno, iako smo znali šta nas čeka i kako, nemate vremena, bez ikakve pripreme smo došli na meč. E sad, to nas nimalo ne, i sa druge strane ovaj novi sistem takmičenja, nekako podsvesno smo znali da bilo šta ovde da bude, da ćemo u Novom Sadu to, da tako kažem, iščupati. Pa smo i ja sam napravio male kalkulacije, vrlo važni igrači, nosioci igre, praktično Elezović, Dadukašvili danas, Elezović samo par minuta, bez kapitena smo, koji je naš najvažniji igrač u odbrani, koji je dobio jednu kontuziju protiv Porta. Međutim, bez obzira na sve, mi imamo poprilično dugačak roster, ako je kratak za Evropu, poprilično je dugačak za srpske prilike. I onda, sa jedne strane, i meni je odlična prilika da vidim kako se neki snalaze u ovakvoj atmosferi, koja nas sigurno, ovakva i slična atmosfera, nas čeka na 5 gostovanja koji budu u play-offu.